duhovi! Samo sam se šalio, samo sam se šalio! Moramo s mesta da krenemo. Čuvar hrama ovdje je u smrtnoj opasnosti. Legenda o zmaju. Predaj se čuvaru ovna. Kao što vidiš, već sam aktivirao okov moći zmije sa najmračnim inom. A ja mislio da si oduvek bio tako ružan. Posle ću ti oduzeti okov moći ovna i bit ću korak bliže ostvarenju svog cilja. Znaš, mislio sam da mi poslužiš kao stativa, ali ipak ćeš mi biti lopta. Ne može biti! Što, da devojka može da te sastavi sa zemlje? Ne, tako ličiš na svoju majku. Majku? Da, samo mi je drago što ona ne zna u šta si se pretvorila. O čemu ti pričaš? Moja majka je mrtva već. Ne! Tvoja majka je... Čekaj! Ne! Uzet ću ono što samo svoju u borbi. Ostavi ga. Imamo ono po šta smo došli. Nemoguće da nam je majka živa. Ili je moguće? Jedničak, znam kako je to kad se ostane bez svog okova, ali bit ćeš dobro, jel' tako? Mora da se odmori, odvešćemo ga u Zmajev dođo. Ovde su bili veliki Zodijak i Ling. Još se osjeća smrad od njihovih energetskih pražnjenja. A ja mislim da je to od mene. Kad pomislim da je Ling uradila nešto najgore na svetu, ona uradi još gore. Ima i strpljenja, Ang. Tvoja sestra još može da uvidi da je krenula pogrešnim putem. Zašto je uvek tako miran? Šta on to zna, mi ne znamo? Pa, skoro sve. Samo još dva okova moći i imat ćemo dovoljno energije da vratimo u život vladara najmračnijeg jina. Uzbudljivo, zar ne? Rekoh, nije li to uzbudljivo? Da, baš. Bolje bi ti bilo da pripaziš šta pričaš kad vladar bude tu. Ma, neka radi šta hoće. Šta ako je stvarno živa? I zašto bi je poznavao čuvar ovna? Zaključan. Valjda zato što mi ne veruje. A i zašto bi? Više ni sama sebi ne veruje. Priziva moć crnog zmaja. Thank you.
sve ovo? Šta se to dešava? Čudan san. Možda to nije bio san. Čestitam, Link. Moje oko moći je na punjenju. Uhvatila si me. Ovo će teško biti fair borba. Nisam došla da se borimo. Šta je onda? Mislim da nam je majka još uvijek živa. Želim da mi pomogneš da je pronađem. Mora da ti tamna noć radi svašta u glavi. Šališ se? Ne vjeruješ valjda stvarno da nam je majka još živa? Pa, za oca smo pogrešili. Pa, da. Billy, čuvar hrama ovna je poznaje. Sigurna sam u to. A večeras, kad sam dodirnula oko ovna... Nastavi. Imala sam vizije. Mislim da je i naša majka bila čuvar hrama, kao i tata. Tako su se upoznali. Pa da, on je bio prethodni zmaj. Tako je, o čemu nam također niko ništa nije rekao. Da bi nas zaštitili, da bismo bili bezbedni. Da, stvarno se osjećam bezbedno. A ti? Ja ne radim za čovjeka koji hoće da uništi svet. Slušaj, hoćeš li da mi pomogneš ili ne? Šta hoćeš da uradim? Razgovori sa Rogatim. Dobro, sa čuvarom hrama ovna. Od njega saznaj gdje nam je majka. I pitaj ga zašto nikad nije pokušala da nam se javi. Dobro. Pitat ću. Gde ćeš? Vratit ću se kod velikog zodijaka pre nego što se probudi. Tu ima jedan problem. A to je? Promijenila si se. Prvo sam mislio da je to noćna mora, a kad sam video Link, znao sam da je noćna mora. Kako se osjećaš? Bolje, hvala. Možeš li da mi odgovoriš na jedno pitanje? Da nije o tvojoj majici. Čuj, nije trebalo ništa da kažem tvojoj sestri, ali pokušavao sam da spasim svoj oko moći. Očajnički sam pokušavao da dobijem na vremena. Jer to je istina! Pitaj njega. Neka se naš prijatelj dobro odmori. Znači, ona je živa. I vi znate gdje je i gdje je bila čitavog života našeg. Ja sam bio taj koji je sakrio istinu od vas. Ne mogu da verujem ovo. Zašto mi niste rekli? To nije bilo na meni da odlučim. Posljednja želja vašeg oca je bila da je više ne vidite. I straha da bi vam to donelo samo tugu. Pa ja sam mislio da je mrtva. Može li išta biti tužnije od toga? Stvarno, izvini. Daću sve od sebe da objasnim. Tvoja majka, Mei Ying, nekada je bila čuvar hrama ovna. Ona i tvoj otac borili su se rame uz rame protiv velikog zodijaka. Vremenom njih dvoje su se zaljubili jedno u drugo. I venčali su se. To je tako divno. Ja se uvek rasplačem kad čujem ljubavnu priču.
Nakon što je rodila tebe i tvoju sestru, Mei Ying je odlučila da se povuče sa položaja čuvara hrama. Međutim, veliki zodijak imao neke druge ideje. Tvoja majka je na sreću preživjela taj napad, ali potpuno izgubila sjećanje na to ko je nekada bio. I pamćenje se nikada nije vratilo. Baš me briga. Link i ja želimo da je vidimo. U redu. Ali imaj na umu. Nekada je teže vidjeti istinu nego verovati u laž. Prihvatit ću taj izazov. Gde? Dobro, dolazim čim bude mogla. S kim tačno ide na sastanak moja neposlušna štićenica? Ja? Idem po neki paket. Nešto sam kupila preko interneta. Bila si u pravu. Naša majka jeste živa, ali izgubila je pamćenje. Učitelj Čin zna gde je. Gde? U hramu ovna. Sve vreme je tamo. Brinula se o kozama i... Ja znam ponešto o tehnologiji. Mada još uvek više volim sirovu snagu. Priziva moć crnog. Znam koliko si zbunjena, Link. Učitelj Čin je i mene prevarila. Stvarno sam mislio da ti je majka umrla. Ali ovog puta ona će mi pomoći da uništim zlatnog zmaja. Hajde, jeti, znam da to voliš. To je već bolje. Oni su kao prava deca. Potrebno im je puno pažnje i ljubavi. Sreće što imaju vas. Žao mi je, Billy nije tu. A mi se poznajemo? Upoznali ste se davno, a i mi se znamo. Žao mi je, ne sjećam se. Šta ćeš ti ovde? Gde je Link? Tvoja sestra je trenutno vezana, ali šalje ti pozdrave. Učitelj Čin je bio u pravu. Rekao je da ćeš doći po nju ako saznaš da je živa. Budući da sam tako predvidljiv, sigurno znaš da treba da mi predaš svoj okov moći, osim ako ne želiš da ostaneš bez majke, ponovo i zauvek. Njegova majka? Šta? Priziva moć crnog zmaja. Prokleto đubre, volao bih da te nikada nisam ni imala. Priziva moć crnog zmaja. Moram da požurim. Ostavi je na miru. Baš dirljivo. Uprkos tome što ona čak ne zna ni ko si ti. Od toga što si joj učinio. Daj mi svoj okov ili će ovog puta biti mnogo gore. Me boli. Šta se to desilo? Valjda je oko prepoznao svog bivšeg vlasnika i zaštitio ga. Zar ovo nije Billy? Jeste, ali je pre toga bilo tvoje. Imam osjećaj kao da te poznajem. Prizivam najmračniji Yin. Zmija! Sačekaj ovdje.
prizivom moć zmaja! Ovo mi zaista izgleda poznato. Pazi šta radiš, zmaju. Sigurno ne bi voleo da ti mamica bude povređena. Ne, ti bi mogao da budeš. Evo me. Da, samo reci na čijoj si strani. Na strani tvoje majke. Brat i sestra, ponovo ujedinjeni u teškom porazu. Ne budi tako sigurno. Prizivam moć ovna. Sklanje se od moje dece, zmija. Ti se sećaš? Ne, ne sećam se. Ali on je rekao da sam vam ja majka, a oboje ste se borili da me zaštitite. Je li to istina? Da ja stvarno imam blizance? Zmajeve? Da. A sad, Ling? Nadajmo se da je ovog puta on izgubio pamćenje. Ili mislim da će biti užasno besan. Meying, kako to da se sećaš učitelja Čina, ali se ne sećaš Hanga i Ling? Zhuan Qi. Ako smem da pitam. Meying i ja se poznajemo dugo. Još od vremena pre nego što je izgubila pamćenje. Što znači da sada kada smo se ponovo upoznali znam ko ste. Samo se nadam da ćete i vi meni dozvoliti da vas upoznam. Naravno, dolazit ćemo posetu. Zar ne, Ling? Svakako, naći ću načina. Ali samo ako ste sigurni da veliki zodijak ne zna ništa o vašim namerama. Kunem se, ništa mu nisam rekla. On je... U redu je, Ling, verujem ti. Hvala. Mislite li da ćete ovdje biti srećni? Da, osjećam neku blisku sa ovim mjestom. A imam i ove mališane koje mnogo volim. A šta sam rekla? Imate neverovatnu mamu. Da, imamo. Dakle, šta sad? Ni sama ne znam. Treba mi vremena da razmislim. Idem sada. Stvarno sam mislila da će ovoga puta ostati. Oho, jel misliš da će se vratiti? Tek što sam upoznao svoju majku, ne znam. Sad mi sve izgleda moguće. To je tako lepo! Biće dobro, smirit ću se ja! Thank you.
Tekst prevela Branka Đorđević-Vukanović. Tekst interpretirali Igor Filipović, Saša Kuzmanović, Nikola Marković i Slađana Vlajović. Realizacija Nikola Marković. Obrada TV kanal D.